članovi, zamenici članova odbora, narodni poslanici, otvaram 51. sednicu odbora za finansije, republički budžet i kontrolu trošenja javnih sredstava. Sednici prisustvuje 12 članova odbora. Konstatujem da postoji kvorum potreban za rad i odlučivanje. Današnjoj sednici prisustvuju i predstavnici Ministarstva finansija, i to Branko Drčilić, VD direktor Uprave za javni dug, i Marko Savić, savjetnik Uprave za javni dug. Pozdravljam prisutne goste. Saziv za sednicu sa predlogom dnevnog reda unet je u sistem elektronskog parlamenta. Da li ima predloga za izmenu ili dopunu dnevnog reda? Ako nema, stavljam na glasanje predloženi dnevni red u celini. Zaključujem glasanje i konstatujem da je za predloženi dnevni red glasalo 13 od prisutnih 13 članova odbora, tako da je, konstatujem da je dnevni red, da je odbor jednoglasno utvrdio dnevni red. Prva tačka dnevnog reda, razmatranje pre prelaska po utvrđenom dnevnom redu, potrebno je da se izjasnimo o zapisnicima sa 46., 47., 48., 49. i 50. sednice odbora za finansije, republički budžet i kontrolu trošenja javnih sredstava. Pošto ste dobili zapisnike, a niko nije pismenim putem dao prigovor na zapisnike, pitam sada da li neko ima primedbi ili prigovore na zapisnike. Ukoliko nema, stavljam na glasanje predlog zapisnika sa 46., 47., 48., 49. i 50. sednice odbora za finansije. Zaključujem glasanje. Konstatujem da je odbor jednoglasno usvojio zapisnike sa 46., 47., 48., 49. i 50. sednice odbora. Prva tačka dnevnog reda, razmatranje predloga zakona o potvrđivanju sporazuma o zajmu između Republike Srbije i Međunarodne banke za obnovu i razvoj koje je podnela vlada. Zamolio bih predstavnika Ministarstva finansija da predstavi predloženi zakon. Ime je Branko Drčilić, vršilac dužnosti direktora Uprave za javni dug. I pošto narodni poslanici, ja ću vam ukratko izložiti jednu i drugi zajam koji su danas na dnevnom redu. Prvi zajam u iznosu od 88,3 miliona evra tiče se pre svega podrške Republike Srbije, odnosno budžetu Republike Srbije za okončanje postupka privatizacije preduzeća koje su još uvek u portfoliju Agencije za privatizaciju. Radi se o povoljnom zajmu, njegova ročnost je 20 godina, grace period je 8 godina, trenutno kamatna stopa na ovaj zajam iznosi svega 0,65%, pri čemu plaćaju se još dve naknade, jedna je pristupna naknada koja se plaća jednokratno i ostalo je naknadna nepovučena sredstva od 0,25% koja se plaća godišnje na nepovučena sredstva zajma. Ova druga naknada neće se ni plaćati s obzirom da mi planiramo da ovaj zajam povučemo već u julu, jer su svi uslovi koji su definisani programom 1, koji ste sigurno videli u ovom zakonu, su skoro ispunjeni, tako da neće biti problema da se ovaj zajam povuče i iskoristi za budžetske potrebe Republike Srbije. Početak otplate ovog zajma je 15. juna 2023. godine i isplatit će se u 24 polugodišnje rate. Zahvaljujem. Otvaram jedinstveni pretres. Da li neko od članova i zamenika članova odbora želi reč? Reč ima narodni poslanik Jovanović Ivan, izvolite. Hvala. Poštovani predstavnici ministarstva, poštovani kolege, pa ovih dana slušamo o uspesima fiskalne konsolidacije, o rezultatima koji su fenomenalni i u velikim uštedama koje su ostvarene. Ja bih vas molio da mi objasnite zašto mi nismo išli na rebalans budžeta za ove namene, da te uštede koje smo stvarili iskoristimo za firme u restrukturiranju, recimo, a ne da se zadužujemo ponovo. Mi slušamo već nekoliko godina već kako više se nećemo zaduživati, a javni dug svakog dana se više raste. Molim vas da mi objasnite zašto se vlada odlučila za novo zaduživanje
i da mi kažete koji će biti nivo javnog duga nakon ova dva kredita koje su danas na dnevnom redu na sednici Odbora za finansije. Hvala. Za odlične ove fiskalne rezultate, nikad bolje Srbija nije stajala i budžetski deficit je svega 1,6%. Ove godine zakon o budžetu za 2015. godinu bilo je planirano negde 5,8 milijardi evra da budu bruto finansijske potrebe Republike Srbije. One će biti 5 milijardi evra. U sklopu tih 5 milijardi evra što nam ostaje, mi smo se odlučili da pre svega smanjimo zaduživanje po skupim osnovama, znači pre svega izdavanjem hartija od vrednosti na domaćem finansijskom tržištu i emisijama euroobveznica na međunarodnom finansijskom tržištu. Tako da smo zapravo u tom smanjivanju zaduživanja, mi zapravo smanjili zaduživanje po onim instrumentima koji su skuplji. Ovo su povoljni zajmovi, kao što sam naveo, stopa trenutno na ovaj zajem iznosi svega 0,65%, što je znatno niže nego ono što mi ostvarujemo zaduživanja domaćem finansijskom tržištu i ono što bi mogli da ostvarimo međunarodnom finansijskom tržištu. Svakako, zahvaljujući tome što deficit ove godine definitivno neće biti na nivou koji je bio planiran zakonom budžetu, učešće duga u bruto domaćem proizvodu bit će znatno niže od onoga što smo očekivali. U ovom trenutku sve zavisi od intervalutnog odnosa između američkog dolara i evra, ali ja već mogu sada reći da je već recimo juče nivo zaduženosti bio ispod onog nivoa koji smo imali na kraju maja, iznosio 23,7 milijardi evra. Znači, mi smo, kao što ako neko prati, zapravo svo zaduživanje vezali za refinansiranje obaveza, a vrlo je malo zaduživanje za finansiranje budžetskog deficita, koji vam kažem, ove godine godišnje nivo iznosi svega 1,6% BDP-a. Sigurno će ove godine biti urađen u nekom trenutku rebalans, ali ovo su rezultati koji su sve nas prijatno iznenadili u Ministarstvu finansija i normalno da mi očekujemo već sledeće godine da počne da pada ovo učešće duga u bruto domaćem proizvodu. Kažem, ovi zajmovi se uzimaju, recimo ovaj zajem koji sam sad pričao, on direktno ide za budžet i on je jako povoljan i to je mnogo bolje da uzmemo tako dugoročan zajem nego da povlačimo sredstva sa finansijskog tržišta. Zahvaljujem. Da li se još neko javlja za reč? Ako se više niko ne javlja za reč, zaključujem raspravu i predlažem da se izjasnimo o predlogu zakona o potvrđivanju sporazuma o zajmu između Republike Srbije i Međunarodne banke za obnovu i razvoj, koje je podnela vlada, kao i da predsednik odbora bude izvestilac odbora na sednici Narodne skupštine. Zaključujem glasanje i konstatujem da je odbor odlučio da prihvati ovaj predlog zakona većinom glasova od prisutnih narodnih poslanika. Druga tačka dnevnog reda, razmatranje predloga zakona o potvrđivanju sporazuma o zajmu. Projekat unapređenja zemljišne administracije u Srbiji između Republike Srbije i Međunarodne banke za obnovu i razvoj koje je podnela vlada. Zamolio bih predstavnika Ministarstva finansija da predstavi predloženi zakon. Za ovu godinu bilo je predviđeno da se zadužimo za ovaj zajam, znači ovo se radi o projektnom zajmu, za razliku prethodnog zajma koji je išao ka podršci budžetu, ovaj zajam se odnosi pre svega na projekat unapređenja zemljišne administracije. Originalno je bilo planirano da se zadužimo 50 miliona dolara, nakon analizu mi smo utvrdili da je dovoljno za ove potrebe da se zadužimo 44 miliona dolara, to je 6 miliona dolara manje. Zajam uzimamo u evrima. Iznos zajma koji ćemo povući od Međunarodne banke za obnovu i razvoj do kraja 2020. godine iznosi 36,2 miliona evra. Ročnost ovog zajma je 15 godina, grace period 4 godine i trenutna kamatna stopa na ovaj zajam iznosi 0,45%. Plaćat ćemo pristupnu naknadu jednokratnu od 0,25% i naknada nepovučena sredstva iznosit će 0,25% na godišnjem nivou. Otplatu zajma izvršit ćemo 22 uzastopne polugodišnje rate i prva rata biće 15. maja 2019. godine. Suština ovog zajma je da se unapredi katastarski sistem u Republici Srbiji, koji znamo ima mnogo mana, a to je ono što jednostavno treba nama kako bismo što više privukli investicija. Ovaj zajam ima četiri komponente. Prva komponenta vezana je za procenu vrednosti i oporezivanje nepokretnosti i ona treba da ostvari pozitivne rezultate na fiskalnu konsolidaciju Republike Srbije, da unapredi kapacitete lokalnih samouprava u prikupljanju prihoda od poreza na imovinu.
Druga komponenta tiče se elektronske uprave za pružanje pristupa informacijama nepokretnostima i tiče se razvoja sistema baze podataka i softvera kako bi podaci o nepokretnostima u Republici Srbiji bili dostupni široj javnosti na adekvatan način. Zatim se tiče treća komponenta institucionalnog razvoja Republičkog geodetskog zavoda. Svi znamo kakvi su oni bili problema, ali ovaj projekat treba da reši sve probleme koje ima Republički geodetski zavod i osposobi ovu instituciju da odgovori zahtjevima moderne privrede. Četvrta komponenta tiče se troškova koje će nastati prilikom realizacije ovog projekata i odnose se na troškove projektne jedinice. Zahvaljujem. Da li neko od članova i zamenika članova odbora želi reč? Da li reč ima narodni poslanik Ivan Jovanović? Izvolite. Zahvaljujem se na objašnjenju i moram da kažem da zaista je potrebno da se unapredi i katastar i evidencija lokalnih samouprava kada je u pitanju naplata poreza na imovinu, pošto smo svedoci zadnjih dana kakva poreska rešenja stižu građanima, koliko su oni nezadovoljni zbog toga i zaista je potrebno uvesti jednom red i da se potpuno obuhvate svi oni koji treba da plaćaju ovaj porez, da onda ne pada taj teret samo na određene građane, a određeni da izbjegavaju plaćanje ovog poreza. I naravno da postoji veliki nered u ovoj oblasti i potrebno je da se to uredi. Ali mislim takođe da smo mogli da iskoristimo fiskalne rezultate i uštede o kojima ste govorili i da se ne zadužujemo novim kreditom da bi ovo učinili. Prosto mislim da ako zaista imamo takve rezultate, zašto onda ne uradimo odluku o rebalansu, ne napravimo novi predlog budžeta i da onda prestanemo konačno sa zaduživanjem, jer ne mogu samo da se složim da se zadužujemo samo za refinansiranje. Mi smo u poslednje tri godine povećali nivo javnog duga za gotovo 8 milijardi evra. To svakako nije refinansiranje, to je novi dug i mislim da treba sa time da se prestane i da gledamo na svaki način da sredstva koristimo onako kako bi trebalo. Mislim da time što ćemo opterećivati bilanse javnih preduzeća kako bi stvorili sliku o nekakvom smanjenju deficita, mislim da to nikako ne ide u prilog državi Srbiji i njenoj imovini. Još jednom želim da podržim reformu sektora katastra, ali ne mislim da treba da se zadužujemo za te namene. Hvala. Zahvaljujem. Ja koliko sam razumeo predstavnike ministarstva, a koliko se razumem i u budžetski sistem, Republika Srbija je još uvek u deficitu. Pored ušteda. Zadužit ćemo se ove godine za sada da u budućnosti više dinar ne uštedimo. Biće ušteda negde oko 600 miliona evra. Ali se mi još uvek zadužujemo. Postoji više načina zaduživanja. Jedno su povoljni krediti sa ovim stopama koje se kreću oko 0,5% poena. I drugi načini zaduživanja su emitovanje državnih hartija od vrednosti na domaćem tržištu, gde je referentna kamatna stopa 6,25%, pa na to zaračunajte maržu banke, ili trgovinom evroobveznicama gde je stopa zaduživanja negde oko 5%. Sadašnji nivo deficita koji imamo, otprilike se kreće na nivou da je dva puta veći nego kamate koje plaćamo na već povučena sredstva. A kamate koje plaćamo za 2015. su godinu negde oko 110 miliona evra. 1,1 milijarda evra. A to je skoro 3% BDP-a na kredite koje nije podizala ova vlada. Ukoliko nemamo ovakvih kredita, po 0,5% procentnih poena, morali bismo ili da se odlučimo trgovinom na domaćem tržištu hartije od vrednosti i plaćamo 10% i više kamate, ili da emitujemo euroobveznice i plaćamo 5,5%. Pošto mi svakako još uvek zbog velike zaduženosti na otplatu starih kredita dajemo značajna sredstva.
Voleo bih da jednom sednemo i da pogledamo kako izgleda jedan nalog za knjiženje na kraju jedne fiskalne godine. Pa ćete vidjeti koje sve elemente ima da bi saldo bio nula. Tako da ovakvi zajmovi koje sada podiže Vlada Republike Srbije, na koje mi treba da damo saglasnost kao Odbor za finansije, odnosno Narodna skupština, su daleko povoljniji i daleko više rasterećuju naš budžet, umjesto da sami finansiramo bez ovakvih zajmova, ovakve aktivnosti, jer bismo došli u situaciju da opet mora da se zadužemo na tržištu koje pod daleko nepovoljnijim uslovima Republici Srbiji daje sredstva. Reč ima narodni poslanik Milorad Mijatović, izvolite. Hvala. Ja bih postavio više pitanja. Prvo, svi se slažemo sa činjenicom da treba unaprediti ovu zemljišnu administraciju, da katastar radi kako radi i da tu moramo raditi mnogo što nas iz prethodnog perioda čeka. Moje pitanje ogleda se u sledećem. Tačno je da deo sredstava ćemo iskoristiti za unapređenje tehnologija u katastru. Elektronsko poslovanje je nešto što je neophodnost. Drugo, čini mi se da ćemo veći deo sredstava iskoristiti za finansiranje onih ljudi koji su zaposleni na određeno vreme. Koliko imam informacija od lokalnih samouprava, veliki broj ljudi u tim sredinama radi na određeno vreme, finansirajući se iz tih međunarodnih zajmova. Naravno, kada bi ti ljudi otišli, nama bi još bio veći haos u poslovanju i sama ta činjenica govori da je potrebno dalje nastaviti ono sve što se krenulo u tom delu u napređenju poslovanja. I treću stvar, dakle, pitanje je da li je deo sredstava za to namenjen i treća stvar koja se ovde ne govori. Cene svih tih sad izvadaka nisu baš male. Veći deo sredstava, imam utisak da katastar sada dobija iz svojih poslova koje radi za građane i za preduzeće. Sama ta činjenica govori da se radi i o jednoj investiciji za budućnost. Sama ta činjenica govori da ovaj zajam koji imamo, koji je nastavak jednog od ranijih zajmova, nešto što moramo podržati. Ja u ime svoje stranke, Socijaldemokratske partije, ću sigurno ovo podržati. Što se tiče ovih konsultantskih usluga, kako ih klasifikujemo u ovom zajmu, ja sam na početku i rekao da smo mi iznos zajma sa 50 smanjili na 44 milijuna dolara. Dobar deo tog smanjenja odnosi se na te konsultantske usluge. Insistirali smo da jednostavno se razvija, mi sa strane Ministarstva finansija i naše kolege iz Ministarstva saobraćaja i građevine, da se jednostavno to odnosi pre svega na izgradnju kapaciteta unutar sistema, a ne na plaćanje ljudi sa strane. Znači, to je jedan problem koji smo imali ranije, ne samo u projektima vezani za katastar, već i u projektima i kod poljoprivrede i kod drugih infrastrukturnih projekata, i to je ono što mi uvek insistiramo, to je da se izgrade kapaciteti te institucije. Ono što će Ministarstvo finansija sigurno da uradi, a to je da unapredi monitoring svih ovih projekata. Sigurno slušate stalno kako se kritikujemo, kako nedovoljno se povlače sredstva iz projektnih zajmova. Ono što ćemo mi u narednom periodu uraditi, to je da jednostavno povećamo kontrolu toga kako se troše ova sredstva. I ono što smo već insistirali kod kolege iz građevine, da ne čekajući usvajanje ovog zakona, oni već urade sve one pripremne radnje kako bi ovaj projekat ne bi imao period čekanja, već odmah počeo da se implementira, jer ovo su složeni projekti, izgradnja softvera, nalaženje odgovarajućih rešenja, sve to traži vreme, traži neku analizu. Ovde, kada smo počeli pregovore sa Svetskom bankom vezano ovaj zajam, konstatovali smo se da su mnogi softveri ranije rađeni za katastar, jednostavno se nisu pokazali dobrim, nisu adekvatno urađeni, i zato jedna odluka države je bilo da se zapravo ova sredstva zajma prvenstveno iskoriste za ovu elektronsku upravu i izradu softvera. Adekvatne baze podataka i da jednostavno pokrijemo neke oblasti. Normalno, jedan deo troškova mora da ide na konsulting, mi iz Ministarstva finansija uvijek insistiramo da što manji iznos troškova koji se finansiraju zajmova odnose na ove konsultantske usluge, a da što veći deo ima direktno jednostavno efekta, pre svega u kupovini dobara i radova. Mislim, eto. Zahvaljujem. Da li se još neko javlja za reč?
Ako se više niko ne javlja za reč, zaključujem raspravu i predlažem da se izjasnimo o Predlogu zakona o potvrđivanju sporazuma između Republike Srbije i Međunarodne banke za obnovu i razvoj koje je podnela Vlada, kao i da predsednik odbora bude izvestilac odbora na sednici Narodne skupštine. Zaključujem glasanje i konstatujem da je odbor većinom glasova odlučio da prihvati ovaj predlog zakona. Treća tačka dnevnog reda je utvrđivanje predloga zaključka povodom razmatranja izveštaja o radu Agencije za borbu protiv korupcije 2014. godinu sa izveštajem o sprovođenju nacionalne strategije za borbu protiv korupcije u Republici Srbiji za period od 2013. do 2018. godine i akcijnog plana za njeno sprovođenje. Podsećam vas da je odbor na sednici koju smo održali 14. maja razmotrio ovaj izveštaj. U skladu sa članom 238. poslovnika na današnjoj sednici ćemo utvrditi predlog zaključka povodom razmatranja godišnjeg izveštaja o radu agencije i izveštaja o tome uputiti Narodnoj skupštini. Predlog zaključka vam je dostavljen na početku sednice, a unet je u sistem elektronskog parlamenta. Da li neko od članova i zamenika članova odbora želi reč? Da li se još neko javlja za reč? Ako se niko ne javlja za reč, zaključujem raspravu i predlažem da odbor podnese Narodnoj skupštini izveštaj sa predlogom zaključka u tekstu koji je pred vama. Molim vas da se izjasnimo. Zaključujem glasanje i konstatujem da je odbor jednoglasno utvrdio predlog zaključka. Četvrta tačka dnevnog reda je utvrđivanje predloga zaključka povodom razmatranja izveštaja o radu Fiskalnog saveta za 2014. godinu. Podsećam vas da je odbor na sednici koju smo održali 18. maja razmotrio ovaj izveštaj. U skladu sa članom 237. poslovnika na današnjoj sednici utvrdit ćemo predlog zaključka povodom razmatranja godišnjeg izveštaja o radu Fiskalnog saveta i izveštaja o tome uputiti Narodnoj skupštini. Predlog zaključka vam je podeljen na početku sednice, a unet je sistem elektronskog parlamenta. Da li neko želi reč? Da li neko ko nije član odbora želi reč? Ako se niko ne javlja za reč, zaključujem raspravu i predlažem da odbor podnese Narodnoj skupštini izveštaj sa predlogom zaključka u tekstu koji je pred vama. Molim vas da se izjasnimo. Zaključujem glasanje i konstatujem da je odbor jednoglasno utvrdio predlog zaključka. Peta tačka dnevnog reda, utvrđivanje predloga zaključka povodom razmatranja izveštaja o radu Državne revizorske institucije za 2014. godinu. Podsećam vas da je odbor na sednici koju smo održali 18. maja razmotrio ovaj izveštaj. U skladu sa članom 238. poslovnika, na današnjoj sednici utvrdit ćemo predlog zaključka povodom razmatranja godišnjeg izveštaja o radu institucije i izveštaja o tome uputiti Narodnoj skupštini. Predlog zaključka vam je podeljen na početku sednice, a unet je u sistem elektronskog parlamenta. Da li neko od članova i zamenika članova odbora želi reč? Da li se još neko javlja za reč? Ako se niko ne javlja za reč, zaključujem raspravu i predlažem da odbor podnese Narodnoj skupštini izveštaj sa predlogom zaključka u tekstu koji je pred vama. Molim da se izjasnimo. Zaključujem glasanje i konstatujem da smo većinom glasova utvrdili predlog zaključka. Da ponovimo glasanje, ajde. Ponovit ćemo glasanje. Molim kolege da se izjasne. Zaključujem glasanje i konstatujem da je odbor jednoglasno utvrdio predlog zaključka. Šesta tačka dnevnog reda, utvrđivanje predloga zaključka povodom razmatranja izveštaja o radu Republičke komisije za zaštitu prava u postupcima javnih nabavki u periodu od 1. jula do 31. decembra 2014. godine. Podsećam vas da je odbor na sednici koju smo održali 22. maja razmotrio ovaj izveštaj. U skladu sa članom 237. poslovnika na današnjoj sednici utvrdit ćemo predlog zaključka povodom razmatranja šestomesečnog izveštaja o radu Republičke komisije i izveštaja o tome uputiti Narodnoj skupštini. Predlog zaključka vam je podeljen na početku sednice, unet je u sistem elektronskog parlamenta. Da li neko od članova i zamenika članova odbora želi reč? Da li se još neko javlja za reč? Ako se niko ne javlja za reč, zaključujem raspravu i predlažem da odbor podnese Narodnoj skupštini izveštaj sa predlogom zaključka u tekstu koji je pred vama.
Molim članove odbora da se izjasne. Zaključujem glasanje i konstatujem da je odbor većinom glasova utvrdio predlog zaključka. Pre nego što zaključim sednicu, želeo bih da vas obavestim da je odbor zaključio dva vrlo važna memoranduma o saradnji. Jedan je memorandum sa Ministarstvom finansija, na osnovu koga i formalno pravno počinjemo rad na utvrđivanju portala za nadzor nad javnim finansijama, i drugi memorandum sa Državnom revizorskom institucijom kojim uspostavljamo pravce buduće saradnje u oblasti finansijske kontrole vlasti, uz promovisanje principa odgovornosti, transparentnosti i svrsishodnosti u trošenju javnih sredstava. Pošto smo završili rad po utvrđenom dnevnom redu, zaključujem 51. sednicu Odbora za finansije, republički budžet i kontrolu trošenja javnih sredstava.